Hajde da vidimo šta tu u ovom trenutku radi naš Joco Stefanović. Joco, da li me čuješ? Čujem te, Majo. Veliki pozdrav za tebe iz studija broj 5. Dakle nam se ti javljaš? Da li si kod kuće? Pozdrav i vama. Evo, ja sam kod kuće trenutno. I eto, drago mi je što smo mogli da se uključimo i da malo popričamo. Interesantna ti je ta slika iza tebe. Aha, ova slika, da. Da. Pa da, malo zbog dekoracije i to. Aha, da razbiješ tu sivu boju, je li tako? Jeste, jeste, malo. Viš kako znaš. Da. Kako provodiš ove dane? Šta radiš? Jel treniraš s obzirom da si baš u tom fazonu koliko sam ja upućena? Jeste, pa eto, s obzirom da stvarno nigde ne možemo ni da radimo, niti bilo šta da nešto postignemo u ovom periodu i niti da planiramo, ja sam svoj dan odredio tako što uvek prvo istreniram. I onda dođem kući i pošto sam kući sada namestio taj studio moj i radim od kuće i tako bukvalno se gledam da se što manje krećem zbog ove situacije, a naravno prvenstveno zbog mojih, tako da u principu sam kod kuće. Čuvaš se sve vreme. Da. Kada si nastupao poslednji put? Pa iskreno da ti budem, ne sećam se. Stvarno se ne sjećam, to je bilo nešto na početku ove famozne godine i to je to. Mislim da posle toga nisam nikad radio. A šta ti najviše nedostaje? Šta mi nedostaje? Pa nedostaje mi malo, ajde da kažem, taj kontakt sa publikom, sa ljudima. Mi živimo od tih ljudi i bukvalno je ta energija koju primamo od njih nam mnogo znači i za nas i za sve ono što hoćemo da uradimo i radimo zbog njih. Tako da fali mi malo taj kontakt sa publikom i fali mi da malo sve dođe u neku normalu kao što je bilo. Mada će to jako, po mom nekom mišljenju, to će malo sporije ići. Dobro, reci mi, da li si ti radio pametno ili da li si štedeo ili si troškario sve što zaradiš? Pa znaš kako, Majo, koliko god da si štedu u ovom periodu, morao si da potrošiš, tako da... Mislim, u prethodnom periodu kada se radilo. Ja sam radio i štedeo sam, ali s obzirom da stvarno dugo nismo radili, ni ja ni moje kolege, verujem, mislim da sve to što smo i nešto, ajde da kažem, probali da uštekamo, da smo dosta istrošili. Tako da, ja sam štedeo, ali situacija tako krejete... Ali si i potrošio. Pa naravno, mislim, sve što se uštedilo se potrošilo, ali dobro je, mislim. Nadam se da će ovo malo brže da možemo da stanemo na noge, da bar nešto možda radimo. Šta se dešava u studiju? Da li se uopšte sada tvoje kolege odlučuju da snimaju nešto novo ili čekaju i oni neka bolja vremena? Pa vidi, s obzirom i ranije da nisu znali šta će da snime, sada tek ne znaju šta će da snime. Tako da, i oni ne snimaju ništa, naravno, mislim, sve to povezano, sve to je jedan krug. Ako oni nemaju posla, neću imati ni ja, tako da niko ništa ne snima. I ako smo neki kontingent pesama prodali, sve to na nekom stand-by-u dok ne dođu neka bolje vremena, tako da se svi nadamo tome. A otkud ovi neki drugi pevači objavljaju sada pesme? Šta misliš da je njihov razlog? Pa, može da bude i razlog da su te pesme već i snimljene odavno i plaćene i spremne, kao što to radi u principu većina pevača. Imaju neki kontingent pesama, neke dve, tri pesme koje su možda već spremili za neki naredni period. Tako da znaju da sada neće niko to izbacivati i uglavnom, ako si primetila, uglavnom neki jači pevači to izbacuju. I to je to. Njima, oni to sigurno i mogu da urade bez nekih već posledica. Dosta se ovih dana razgovara o tome da li će se slaviti Nova godina ili se neće slaviti Nova godina. Kakav je tvoj stav po tom pitanju? Da li ćeš nastupati ukoliko bude dozvoljeno? Pa iskreno ne znam. Ne može ništa da se planira dok ljudi ne kažu da može da se radi. Znaš, tako da, stvarno, iskreno ne znam, ako puste za novu godinu i ako bude neki angažman, sigurno da ću raditi, a opet ako ne puste i ne bude nikom ništa. Hoće to biti prva nova godina od kad nastupaš da ne radiš ili si propustio još neku?
Da, biće prva, ako ne budem radio ove godine, biće prva da nisam radio. I kako ćeš provesti novu godinu? Sigurno ti je neobično, ukoliko ne budeš radio. Pa znaš kako, Maja, ja sam stvarno miran kućni tip, tako da malo mi možda i prija da budem za novu godinu kod kuće. Znači, sa mojima i da i ovako ih za novu godinu nikad, skoro nikad nisam sa njima, tako da eto, radujem se tim nekim našim zajedničkim trenucima. Šta ti je donela, šta ti je odnela ova 2020. godina? Donela mi nije ništa, a odnela mi je mnogo. Odnela mi je i razne neke ljude koji su tu bili pa nisu. Znaš kako, ova situacija je mnogo dobro da vidiš ko je ko i to je jako dobro. Onda se napravi se malo čistka, što se kaže, u životu i onda se kreće u neki novi početak. Tako da ova godina generalno mi stvarno ništa nije donela, verujem nikome od mojih kolega. Tako da. A šta želiš u narednoj, 2021. I šta ti najviše nedostaje? Je li to posao ili... Ne, to nije posao. Nedostaje mi da sve bude normalno. To mi najviše nedostaje. Nedostaje mi da mogu ljudi bez straha da izađu na ulicu, da ne mora da se guše pod maskama, da ne mora da razmišljaju o tome, sad sam bio ovde, da li da odem kod mojih, da li će biti korone, da li neće, da li ćemo raditi, da li nećemo. Znaš, volio bi da u sledećoj godini ne pričamo uopšte o koroni. Ja bih volila, svi bismo volili da se tako nešto dobro. Stvarno više je dosta, stvarno je dosta. Da. Rekao si na početku našeg razgovora da treniraš. Kako sada izgledaju treninzi? To sam nedavno pitala i Nemanju Stevanovića. Da. Pa Nemanja, moram da kažem, Nemanja je moj mnogo dobar drugar i na neki moj nagovor i kad je video neki moj napredak u teretani, on je odlučio, u stvari zajedno smo odlučili, pošto zajedno i sarađujemo i radimo, da on krene u neku svoju transformaciju, kao što sam i ja polako krenuo, i da od sledeće godine ili one tamo godine mi budemo neki novi ljudi na nekoj muzičkoj sceni. Tako da treba da se i prate i trendovi i da se neke stvari menjaju i kod nas. U kom smislu? Šta ćete vi to menjati? U smislu, u muzičkom smislu, a i u vizualnom smislu. Znači, teretana je sada glavna i u tom nekom fizičkom smislu će biti promene. Da, pa naravno, zato što muzika je odavno otišla da bude, kako da kažem, samo jedna delatnost. Muzika je postala show business, znači i gleda se i sluša se. Jako je dobro kada vidiš na muzičkoj sceni neko da se brine o tome kako izgleda i kako se predstavlja i šta peva. Tako da, mislim da to treba da uradimo u sledeći godini. Koliko si se ti transformisao za sve ovo vreme, koliko vodiš računa i radiš na sebi? Pa iskreno da ti budemo, meni ljudi sada kažu da bolje izgledam sada nego kada sam imao 20 i nešto godina. Tako da, verovatno sam se dosta transformisao, verovatno i uzbiljio. Tako da, tek sada nešto, mislim da tek sada mogu nešto da uradim i da se malo ozbiljnije posvetim i sebi, a i tome što radim. Koliko kilograma imaš trenutno, jel se meriš? Pa, variram ja sa kilažom. Ja mislim da imam sada oko 73-74, tako da... Nisi se u... Tokom korone se nisi ugojio, s obzirom da sve vreme vodiš računa o sebi, treniraš? Tokom korone sam se bio ugojio dosta, tako da... Čim je prvi talas prošao, ja sam jednog tekao da se otvore teretane da treniram, jer stvarno kod kuće nekako ne mogu da treniram, nije mi to. Moraš da imaš neku dodatnu motivaciju da budeš okružen s pravama, da bude to totalni ambijent za treniranje, je li tako? Pa da, jednostavno moram, kod kuće sam nekako, kod kuće jednostavno odmaram. Moram da se nateram, da odem negde, bukvalno kao kada ideš na posao, da odeš negde, da znaš zašto si negde otišao, a ne ovo kod kuće, pa danas ću da odradim, danas neću, to mi nije ozbiljan trening. Znači jednostavno ako treba da se trenira, ustane se, sedne se u kola, u teretanu, odradiš tih 2 sata koliko ima, vratiš se i to je to. A sa kim se još čuješ od kolega? Spomenuo si Nemanju, da li si sa još nekim na vezi? Čujem se, na vezi sam stalno. Dobro ne računam, Maca Živanović je moj kum, tako da s njim sam skoro svaki dan. Sa Nemanjom se čujem stalno, sa Bobom Radivojevićem, samo Bob, sa njim sam jako dobar. Uroš Živković, s njim se isto jako često čujemo.
Sa Darkom se isto čujemo. Nažalost, mnogo mi je žao što moj otac preminuo. Bili smo i na sahrani. Tako da, svi smo tu, svi se držimo i svi se čujemo. Jednostavno, drago mi je što korona nije poparila neke ljude. Da, rekao si da neke jeste, da ti je otvorila oči što se tiče nekih ljudi, ali eto, rekao si ko je ostao tu i tokom ovih teških dana. Ako ništa, to je dobra stvar, da se neke stvari shvate, je li tako? Naravno, naravno. Mislim da je ovo vreme svima nama pokazalo da ipak treba da gajimo neke prave vrednosti i da je najlakše da se ljudi raziđu i da se nešto sukobljavaju kao što je sada situacija. Ali uvek to dolazi zato što je nemaština, nemanje para ili nešto slično. Uvek dolazi do tih situacija. Da, u studiju si, moram za kraj da te pitam, da li si sebi neku pesmu spremio? Pa, evo, kao što vidiš, vredno i treniram, a i vredno i radim i na sebi. Tako da, zdravlje od sledeće godine ili one tamo godine, sve zavisi kakva bude situacija. Opet kažem, ne može ništa da se planira, ali eto, ajde da kažem, neki moj plan je da stvarno napravim jednu 3-4 pesme za mene, konačno, i da se malo pojavim u drugačijem svetu. Eto. Čekamo to, Joc. Da, da se pojavim u jednom drugačijem, normalnom, mislim normalnom, da se pojavim u jednom modernijem svetu. A čekaj, jel sebi onda nešto zameraš vezano za ove prethodne projekte, prethodne pesme? Ne, ne zameram. Jednostavno, mora da prođe neko vreme da bi shvatio gde si trenutno. Najveći problem danas kod mojih kolega koji se bave ovim poslom, zašto oni ne znaju šta da snime? Pa ne znaju gde su. Znači, vreme se toliko brzo promenilo, muzičko vreme, da jednostavno su se neke kolege pogubile. Niti koji žele da budu ovo, niti žele da budu ono. Gde su? Tako da ja sam ovo vreme koje sam pauzirao i nisam ništa izbacivao, iskoristio da razmislim o tome gde sam ja. I hvala Bogu, mene još uvek klinci dosta vole, tako da mislim da treba da se obratim i njima. Više sam se nekako obraćao nekoj starijoj populaciji, ali kao što vidiš sa 30 godina izgledam ovako kako izgledam, mislim da treba se obratim klincima. Tako da, eto, bih verovala da ja imam 30 godina. Ne bih, ne bih. Neću da ti laskam sada puno, ali i sam si rekao da ti kažu ljudi da izgledaš bolje nego kada si imao 20 i nešto. Jest, jest. To je komentar ljudi i jako mi je drago zbog toga. Da. Radi onda na sebi, čekamo novu pesmu, nadamo se u 2021. da nećemo baš čekati skoro 2 godine do te nove pesme. Ja se nadam, iskreno bih žela to što pre da se sredi i da krenem u to što sam zamislio. Da. Uživaj kod kuće i oco na vezi smo. Nadam se da ćemo se sledeće godine družiti i ovde uživo u studiju. Nadam se, nadam se to. Hvala, hvala vama. Hvala i tebe da pozdravim i da pozdravim sve vas u studiju. I eto, hvala vam na pozivu. Hvala mnogo. Možda se ispričam vama. Da, hvala.